Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas u Minsku rekao je da su Srbija i Belorusija prošle godine imali rekordnu trgovinsku razmenu, ali da ona mora da bude mnogo veća od 143 miliona dolara. Istakao je da su politički odnosi Srbije i Belorusije na najvišem nivou. Vučić je naveo da je sa Lukašenkom već dogovorio njegovu skoru posetu Beogradu i da mu se zahvalio na donaciji 4 MiG-29. Detaljnije mu objasnio poziciju Srbije po pitanju Kosova i Metohije, dok je njemu beloruski predsednik govorio o zbivanjima u Moldaviji i Gruziji. Ja sam se zahvalio ime Republike Srbije na 4 MiG-a koje smo dobili od Belorusije i ne samo to, i remontne cene koje smo dobili, dakle, su veoma niske, veoma povoljne za našu zemlju. Time je Belorusija značajno pomogla odbrambene mogućnosti Republike Srbije i ja sam veoma zahvalan građanima Belorusije, Belorusiji kao državi i predsedniku Lukašenku na tome. Vučić će se sastati i sa ruskim premijerom Dmitrijem Medvedevim kako bi razgovarali o unapređenju političke, ekonomske i vojne saradnje. Juče se Milorad Dodik sastao sa Lukašenkom i tom prilikom Lukašenko je istakao da mu je drago što je dočekao Dodika u Minsku, koga je sreo pre 19 godina. Dogovarali smo kako razvijati našu saradnju u oblasti novih tehnologija, što je danas naravno predstavlja jedan od najbrže rastućih vidova privredne aktivnosti. I dogovarali se da formiramo jednu zajedničku delegaciju ili mješovitu komisiju na različitim nivoima kako bi izučili te mogućnosti vezano za razvoj u različitim sektorima. Dodik se prethodno sastao sa predsednikom vlade Belorusije Sergejem Rumasom, sa kojim je razgovarao o saradnji dve zemlje.